ljudi, danas imamo Runner, nama je Black, sa nama je Damijan. Ćao. Zapravo ću Frosty, ja? Koji kit? Frosty onaj. Idem ja u kućicu. Čekaj mene. Ej, neko je već u kućici. Čekaj, ne mogu da prođem kroz ovo. Evo ga. Vratilo me gore. Evo gore sam. I evo krenuli smo. Kako sam zeznuo jednog lika, ako je zeznuo sad mene? Pauz. Nisam, živ sam. Sam malo padnem. Cijepao sam se sad. Kogu da gađam? Ja sam Frosty, mogu da gađam. Nemoj mene ne gađaš. Ne, ubio i mene i njega. Znači, koliko si imao partija s njima? Maj, 5-6. Što je baš kratko. Umro si, jo? Jok, ti si. Znači treći si. Da. Aj. A bolje treći nego posljednji. Zna se ko će da pobedi kad je tu svinja, zna se ko pobeđuje. Jel' tako? Evo svinja je pala. Evo ja, Ajde imaš jednu, sad ću da volim jumper. To je najbolji klasa od svih, a? Ako je ovo helper, drži tab i skroz do onih killa. Helper nešto. To novi rank ili? Helper. Meni ne piše ko je. Helper. Evo ga vidim. Helper, on kao nešto treba da pomaže ljudima. Čekaj. K-I-L-A-H-E-L-P mi. Koje ste no? A? Evo ga. Lik odmah pao. Evo još jedan lik je pao. Gdje si? Jesi umro? Ne, ubit ćeš me, ej, ja snimam ovamo, ja snimam ovdje, umro sam. Ja snimam ovdje. Baš mi briga. Ubio si me. Sorry. Ja ovdje snimam, kako, pa trebali smo ovo da namestimo. Trebali smo ovo da namestimo lepo. Crkni, živo si. Pali ti ovo na glavu. Pali ti ovo na glavu. Evo ja sam malo sretila što sam sad skučio. Ovaj od gore ide si on polako, baš ga briga. Ali nema puno prostora. A sad im zapravo s ovom bolom gađaš, treba da gađaš ljude. A? Znaš ko treba vidjeti? Kokoška ili helper? Helper. Pada helper. Pa sam rekao. Ok, idemo na sljedeću partiju. I evo krećemo još jednu partiju. Sad sam shvatio da s ovim grudima zapravo treba da gađaš ljude. Ovako, kao tebe. Jesi ti krećeš? Damjane, se ti krećeš? Ne, direkt u lavu. Damjane, opet mu pukao net. Ovo se već par puta dešavalo, sad će da me pozovi da kaže Eto, šta sam vam rekao. Ima me, kad pukne net, samo me pozove i kaže Vate tebi pukao net, ti lebiš u vazduhu i ja te gađam i da trkneš. I tek posle provalim da ti pukao net.
Ajde, lobby Evo. 10. Pa zašto lobby 10? A ja sam lobby 10. Ako izaći snimimo možda neku drugu mini igru, ovo će bude kao neki mix i mi ćemo u toj drugoj mini igri. Ili evo je ta druga mini igra, igrat ćemo Micro Battle, pošto nije ni pretjerano dugo ni kratka. Samo se kupli. Samo što ja nisam uzeo kit. Pa šta ćeš? Imam marčer. Sranje živ. Ne, evo ga žuti! Ubi ga. O, Ja mi daju, gledaj sad ovo. Glup! Jebi mi ti, sjebao me lik za sve pare. Šta je uradio? Ja se penjem crvenima na kulu pre njihovih. I ubijem jednog njihovog. Crkni. Evo crkao jedan njihov, ja sam na njihovoj kuli. Dođi, jesi umro? Jesi. Da. Pazi dole. Pazi dole imaš... Vidim ga. Samo da ubijem ovog jednog. Ok, ja sam ostao zadnji od naših. Pustit ću ove drugi da se pobiju. Kamperu. Ostao sam sam. Kamper... Šta misliš, da li će da me nađu? Ne znam. Meni baguje. Da li izađem, a? Ne, pa mrtav sam, ne mogu ja protiv sve njih. Da. Ajde ću snimati još jednu partiju da završimo ovu epizodu nekog malog boksa mini igara. I vidimo se kad krenemo. I sad evo snimamo Micro Battle, još jednu partiju, evo sad, ja sam ušao s plave. Ti su žute, u žute si, samo klikci na plave, klikci. Plavi. Klikci. Svi pokušavaju u plave. Ajde, požuri, plave, klikci. Jer klikćeš? Ej. Dok ti. Evo ga. Ja sam u žute, sad. A daj, šta radiš? Ok, imamo jedan protiv drugog, ali ja ću da pobedim. Pobedit ću. Ne, nisam za kit. Oj bože. Nadam se da neće mi pukne net. Pa ne bi trebalo, zamenio si ga. Ja, pa mi imamo hakera. Kog? Šta radi? Leti. Stvarno? A ne! WTF? Ko me udara, brate? WTF ko me udara? I Haker. mene? Neki vaš haker. Optužimo hakera za sve. Hakeri su krivi. A nije crveni, brate, ko nas. Ljudi, nemojte da hakujete. To nije lepo. Da, to nije lepo. Hakovanje je najgore moguće stvari, ako pola Balkana hakuje, ono. Koči se. Ono kao najlepša moguća stvar. Pomaži ti da preživiš. Ok, prvo sam ja fighter. A ti si Damjan i crko si? A daj, ne mogu, brate. Dakle oni dolaze, majke ti. Ne znam. A Micro Battle ugupa igraju. Opet umro jedan njih, nije, ali se zapalio. Noblice. Fuck. Ne. Crkni, ne. Ko je to umro? Izgubit će plavi, crveni će da pobede 100%. Idemo u crvene. Idemo u crvene, odmah. Znaš? Ma ne mogu, moram na trening. Da idem. A ti ne snimaš? Ma snimam bi, nego... sad kad se završi pa ću na trening. Okej. Brate, koliko bi ova mapa bila dobra za workera? I to je to što je zeleni. Koji ima već popada malo od pozadije. Ja da gledamo kako pada.
To mi je najbolja. Malo je glupo što pada cijela red i samo zadnji blok se vidi kako padne. Ne baš zadnji, ali tako negdje ti zadnji blokovi se vide kako padaju. Evo, zeleni padaju odmah. Ima da spadnu oni, a crvenih napadaju. Gledaj kako je digo na gore, si vidio? Ne, Što ne gledaš? onako. Ode jedan. Ode jedan. A ima hak crveni. Koji? Koji ćemo tim? Ma nijedan, bi idu da snimam. I ljudi, okej, to je bilo to za ovu epizodu. Ako se svidjelo, stavite like. Šerite ovaj video drugima. Idite lajkujte. Šerite ovaj video drugima. I vidimo se u nekim narednim